meni je debela i ja sam bila smršala Savo i meni su one fige izašle, naš, ono, rastegla mi se koža, ne znam kako se to zove na naš. Ja, i sad moja sestra ima ovu penu, što sve mačinje i tetovaže i ovo i ono, naš, i rastegne lice i svašta to. Ovo, nula, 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 rasteže, te rasteže. Za to, izvini. Ona hoće da objasni. Evo stavljaj, pogledam što radim. Ajde da vidimo, jo. Evo, vidiš ovo, na primjer, sklanja. Pa šta joj uradiš? Ne pitaj, Savo. Voli li to? Ne, ne boli, pošto je tu stavila ovu jednu kremu, naš. I ova krema me skroz... Inestezija. Inestezija. Strije to se zovu, jel tako? Da, da, e, bravo. Bravo. Bravo, Savo. Kažu oni se lolite, neko ne, nisu se lolite. To, strije, bravo. Jo, ja smira, da ti prođe skroz moje ruke, da ovako spalo sve. Ma, samo vidiš, jedini ti od svija ovija si, eto, mogo to da pogodiš. Aj ti dođe za Švedsku i ona će te biti... Hvala, ljudi, hvala, ljudi, hvala svima. Da te zapne. Oj, moja majka. Dođi u Švedsku da te potegne malo, lice. Zategne. Zategne, izvini, zategne. Ko je ona tebe da zategne, jel? Da, Savo, treba se ona zatezati dosta, verujem. Savo, nisam ja u, kako zove, u prave ruke sad. Ne pitaj. Pa niste, joj kad dođem, ja bila u prave ruke. Ne prijatelj, hvala na paprikama. Šabare, hvala ti da... A ti, Savo, kako si, nema te odavno, nisam te videla odavno, nisam tako. Prvodama, Šabare, hvala svima. Evo, meni nema s tebi. Stvarno me nije bilo na TikToku, ima 2 sedmice. Pa vidim ja da te nešto muči. Zaljubila sam se, Savo. U koga? Da, da. Ma laže, Savo. Tebe neće niko po imeni, neće nije. Jesi ti našo neku? Čula sam, trebao si da ideš na ručak. Do... Ne. Gdje, dvoje rana, hvala vam na ružama, ljude vas prati. Pa bio si, jel nisi bio i da jesi? Sa nekom? Nisam, niđe isto, vola niđe. Ko to ima još da vidimo, ba? Mama mi. Gdje je tato? Ode, ode ona. Neće. Da vidi Savu. I mama će da vidi Savu. Jel ti ta sestra udata, što to radi, definira? Udata, ima 2 dece, da, da. Mašala, mašala. Da, da. Gdje je mali Savo? Gdje nam je mali Savo? Tu je mali, prizemlju. Eko, pa ja njega, ja njega zovem mali Savo, isti je Savo. Jesu. Makar sa mnom ne treba da je translik. E, dobra si mi, pravo, dobra si. Ma, Savo je boss i to veliki, big boss. Da, da. Savo, piši ti da si boss. Svaka vam čast, ljudi. Gurane, hvala ti, hvala ti, ljudi. Šabane, hvala, ljudi, svima. Jesi imao koji big meč, Savo? Imam u ponedljak veći. Jel? S kime? Moj Rim. Stvarno? Mhm. U koliko? No, ne ima. U koliko? Biće objavljeno, ne znam u koliko će tačno. Sljedeći ponedljak ili? Pa ja za 7 dana. A, pa super. Ali što pa da je nevidjeno? Pa super onda, kad ćeš da objaviš to? Sutra, sutra bit će objavljeno. E pa super. Idem dalje, Jasmina, malo laži se. Ćao, vidimo se. Ajde, reći.